Unakažena koža, ruke u zavojima i krvave. Otkriveno stanje Dejana Dragojevića nakon stravičnog samopovređivanja pojavio se i snimak. Haos između njega i Aleksa jenjava iz dana u dan. Dejan Dragojević i Aleksandra Nikolić posvađali su se pre žurke u zadruzi, a kasnije su raspravu nastavili u dvorištu Bele kuće, zbog čega je Dragojević totalno izgubio kontrolu. Naime, zadrugar je pod dejstvom alkohola prebacio i počeo da lomi sve pred sobom, a obezbeđenje i zadrugari su odmah dotrčali da ga spreče. Hoću kraj realitija, ne mogu više bre, hoću napolje, urlao je Dragojević dok je golim rukama razbijao staklo ispred sebe, te na ovaj način zadobio ozbiljne rane. Kako su se strasti stišale, reality par pokušao je da smiri strasti u pušionici. Kakav si ti to čovek? Kako možeš to da radiš? Pitala je ona. Takav mi je period, ja sam tebi to rekao. Da mogu da vratim vrijeme, ne bih to uradio. Šta tumačiš? Gadim ti se. Hoćeš da spavaš u sobi i da razmišljaš o svemu. Reci sve što misliš i šta treba, govorio je Dejan. Odvratan si mi trenutno, kako možeš to da radiš, je li ima neki razlog, pitala je ona. Ima, kvocanje, istakao je on. Onda ja ne mogu da ti kažem ništa, odbrusila je Nikolićeva. Ako vidiš da sam spustio glavu, ne kljucaj mi. Meni nije poenta da se svađam sa tobom, ja mogu da se svađam pa da ne lomim staklo. Smarala si me pa si ustala i stala kod rulet stola. Meni je bitno da ti znaš šta ti ja govorim. Ti znaš kako si ustala i otišla da igraš, pa malo malo i odveže ti se štikla. Pričao je Dejan Dragojević. Molim te, nemoj nikad više ovo da radiš. Ako ovo još jednom uradiš, nikad više neću da te zagralim i obratim ti se. Ja te volim budalo, ja trpim svašta i trebam da budem normalna, ali neke stvari ne mogu da prećutim. Nervira me što misliš da neke stvari rešavaš zagrljajem. Ja hoću da pričam, rekla je Aleks.